ne, nemoj da me je tako. A ovaj... Ko je mešao? Ja, nažalost. Dalje. Dalje. Okay. Ja bi sam to uzao po neko promjeno sutra u uvore. Provere, promjenit ćemo. Kad dođe vrlo. Ja uzao. Au, što si mi ga skinuo, Đuka? Au, kako sad ima zvanje? Baš ne interesuje, koliko je to? Da! Da! A? Zadnja karta šta kupio? Nema za dobro. Noj. Maš 50. Od mene, po mojim kartama, samo jednu kartu za štiglju. A po mojim kartama ti treba imaš samo dve karte, da niko ne bude štiglja. Ko je prvi? Ja sam nešao čini. Grga, perjaj. A jebemo život. Ti si probao šta sad? Čemu štigljava ima, ovo je dovišen od ja. Sve. Pa hoćeš, hoćeš da štigliš. Što se mene tiče, možeš. To za njega ti tamo pušta. Znaš šta je problem? Što mi ne uprbaci. Može, može. Ko je šta zvao? Ovo je ja 50. Ovo sam pratio. Nemoj mu reći. Nemoj mu reći ništa. Ovo mi ne tražuje da mi kaže. Bilo bi previše da ti imaš to sada. A dobro, prošli smo jeboga ti, ajde sad. Ako se potrpi da je uštigljeno, uštigljeno. Pa ne možemo još stigit zato što ti nemaš ovo što ja imam. A dobro što sam. Ali nije to, nego ja ću što više koje ne dobro. A nemoj da budeš kao Grga, jevi ga sad. Ovaj, to je meni. Da im ne dam tri štiha ako ne mora. Ne dam ni ja tebi. Vratio on neku drugu, razumiješ, ja sečem i ja se vraćam na tipu. Ja ti ne bacam tipu, zadnje znaš ti kada imam 50-ku. Pa šta nisu u Anita? Imam znaš li tipu? Bilo je na to da li je bilo krajan da razumiješ, ali opet ne mora znači, ja imam tri, ja sam koboja. Ja sam crveno odmah sve u starcu. Zelenu nemam. On je zvao terc, ja nemam zelene. Ja dvoboja. Imam pet aduta i tri tipa. Pa ja ne sjećam se kako je mogao. Pa sam ja uzao crvenu samo štik na njegovom kecu tikvenom. Svaka ko mogu uzao u tikvenom, ali to je 65. 2, 3 ovako. Uzao je 3 spojena više što se treba. Stvari 4 spojena više što se treba. To je moje znanje, jer ga. Znači to je 97. Kupi untera, jebote. Zadnja karta na koju ne gledam untera.